Si tunero? Do kraja. Da. Ma ne čuješ se, brate. Ajde. Evo ga deploying. Opa. Black Hawk. Evo ga Nero. Čekaj. Ljepio sam. Da sam neko. Potrči. Drugi ključ. Vrat sam se. Čekaj, da vidim samo ovdje da nema neko. Jok. Vrat sam se. Ništa je napad. Ajmo da padamo nešto. No. Vraćam se kod vas u room. Ajmo. Ne pucaj, ja sam, ne pucaj. Ajde on, ajde, ajde. Ajde, evo, ispred tebe sam. Gde sam se nero? Dođi on, ajde. Šta radiš ti mikrofonom, bre, brate? Stavite mikrofon na mesto, ajde. Sad te čujem, okej. Gdje me player? Giran, giran! Omci! Sada ćemo serveru. Opet se ono otvori na vratu. Idemo da hakujemo server Facebooka sada. Nisi dobro zatvorene su. To ti je znaš. Šta kao pa zvao? Vi lagate. I ti isto seckaš kad vidiš. Na čim smo serveru? Na mom, nebitno svaki isto. Jebem li mu mat, rubi mi. Mrtav je, mrtav je, ubi sam ga sa strane odmah. Kad sam ga izrazio. Čekaj, da li me... Jo, ima garant. Jel player, šta je to? Player. Ne. Yes. Ubio sam ga. Čisto. Izgleda da je sam bio. Jedno da je dole, u rupi jedan. A, skap. Di? Ja sam iza tebe, ja sam iza tebe. To nega, to nega, to nega, skap. A, gore. Gore. Štaki si naro? Brata, ili ćeš ti? Ajmo stari rume, si ga lootao, dole imaš gen. Nisam, nisam. Da mu uzmem, čekaj. Da prvo rješim. Čuvaj, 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 čuvaj. Zar nego da rješim ovog skava ako je tu? Čekaj, uzmem rano sam. Tu je skav, sigurno. Pogledao sam sada vani, nema ga. Ja sam ga bio. Aha. Imao je gen 4. Full gear je bio. I kakva? Da. Čekaj, tu sam puško. Gen na igrači. Gen da ti ne uzimam, Jovan isečen ti. A brate, nemoj. Ja sam ga izrazao više od pola mega, brate. Ne znam. Ne, ubio sam ga, ubio sam ga. Ubio sam ga. Evo. Jesi izlutao Jovana? Jesam, ne Jovana nisam, nema šta vidjeti. Op, čekaj! Mrta, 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 mrta. Sam ti rekao. Pička mu, materinu, dakle došao, brate. Ovih, stepenica željezi. Kedar, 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 kedar. Ta vrata, otkud je došao, stani. Dići, dići, idemo tu. Ajde, ajde, ajde. Zatvorio ta vrata sada. Ok,
Kedra ništa. Pre niš, samo ću dok tak uzim. Lift je ključan. Lift. Dolim se. Ne, medical blok. Ništa pobjega, ajde, idemo. Ništa server room, ćemo pa hangar. Šta kažeš? Pazi desno. Gledao sam, nema. Zatvori samo ta vrata. Beži. Nemoj pikat. Mrtvo je mislim. Dva su. Vidim ih. Nemoj pikat. Mrtvo je jedan. Ne, desno njeg je lijevo bio. Ne znam kojeg si pogodio. Desno jedan, levo je mrtvo. Pri fire. Single. Dva su mrtvi samo. Ja sam mnogo i single bulleta vrtuvio. On tepl sam. Čekaj! Dolazi mi. Pazi. Mrtav je. Dobro. Četiri mrtva tu imam. Ovaj je bio full gear, brat. Ovaj player sam iskinio. Livo, nema nikoga, izašao sam vam pogledat. Nema, ajde. Čekaj, stoj, brat. Lutaj. Uzao sam Jovanu mu. Čekaj. Koga lutaš? Ovog druga. Bombe, ajde. Ajmo ovdje. Ula. Ok. Nema. Ne vidim. Pa zove da možda zna bombu da bez. Ajde. Možda i tu negdje. Da ga prvo ubimo pa onda. Daj mi samo poziciju, gdje je? Ja, tu gdje sam ja negdje ispod. Desno, levo. Tu sam ga zadnji pučio. Desno, gdje, aha. Ajmo preko puta da lutamo onim, ajmo. Pa ćeš lutat, ajde dođi, gdje ćeš tamo? Idemo. Preko puta moramo da idem. Pa vuda. Gdje se šunje gonije? Tog sam lutao, gdje ti je onaj tvoj da ga lutaš? Preko puta su tamo. Dvojice. Pazi tu, moguće ih ima. Ima ih 100%. Ovamo pa tu. Na vratima jedan mrtav. Ovdje smo ih ubili. Čekaj da zatvorim vrata. Evo tamo još jedan mrtav. Dole. Ili deset. Mislim kad ti je ubio jedan. Kako ti čuješ te vode jer masku imam i... Ovamo smo tu gledali. Aha, tu si. Gde su pali oni, brate? Nešto sam ih vam tepao, brate. Tu. Gde su trčali. Pone na vratima, ja mislim da si onog na vratima tamo roknu. Dođi, idem na... Čekaj, dođi ovo još. E tu, ne možeš, nisi ga odunuda mogu tu. Pa jesam, roknu sam ga tu, brate.
Pazite tu, pazite tu, čuo se skap. Hangaru su siguran. A ti imaš ključ za arsenal ima. Ha? Vamo, još nek... jedan. Preko puta. Preko puta. Gdje je preko puta? Negdje tamo gdje smo, otkud smo došli. Tamo negdje. Možda i dole. Ja bih sam izgledan poziciju. Znam, zujilo mi uglavnom, nisam ga mogao čirka. Dole, tako? Da, dole. Nije. Bombu. Dvojice su. Vidim ništa. Dolazi, dolazi na stepen. Na podu, tako da znaš. Na stepenicu onak ne mi dolazi, ne znam. To je taj skal. A odakle? Če bombo, di si ti? Levo, tebe, desno. Oni su odmah ispod stepenice. Uglavnom gore si. Uglavnom gore si, ja sam tu preko puta tebe. Vidiš me tu preko puta tebe. Ne vidim ih, brate. Odmah ispod stepenica, ti jedan. Sigurno. Učekaj, sad ću ga čut. A tu? Ja, tamo desno. A tu? Prešao ovdje, ja mislim. Op, čujem ga. A, tu. Stran je sad. Jedna ga, tu je, a di baš u nogu. Gdje? E ovdje di stojim, odmah tu ispod, ovako. A tu dole iza tebe, iza jel? Ništa, puknut će se u nogu, staj. Dođi kad mene, dođi kad mene. Gdje si? Dođi, idemo ovdje. Di baš mi nogu razvali, iz hita mi nogu razvali. Nije da rešim i pusmo, bro. Šta je gleda? Izimao skav. To je tvoj. Ubio ovu. Oni što sam ga ubio tamo imao HK, brate. To sam vidio. Pa dobro, lutaj ovog, ovog si isto ubijen. Pa ta ima shotgun, brate, jebam. Aha, a ima ti gen, full. Da, ima i gen, bro. Pus. Sada ti isto 20.000, ja mislim. Dobro, jebam škod. Kod skier. Ajmo da ih pušamo, da ih završimo. Stani, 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 moment će dođe ovdje. Dolazi, dolazi. Dolazi sigurno. Čekaj, tu ima mrtvih, pazi. Zrač. Valjda ne skavi. Tu je vrlo. Hoćemo u arsenal, šta ćemo? Čuje se skav, čuje se skav. Ajmo arsenal. Pušiti, on soniš samo. Ovdje je ubijen. Njega sam iskinuo. Ajde što. Ajde, upade. Dolazi neko. Lift, ide. Čekaj. Ajde. Otključi to. Noga. Aha, otvara ovaj. Ide. To sam nije dole što će vidjeti. Okej.
Vidiš se. To mu ne čuo još. Čuoš vrat? Ne. Jesi otvorio to? Čekaj, nešto je mogu uzeti. Sam samo malo. Mali kalaš, nešto. O, prijelo. Šta ima? Bitcoin. Vaza. Uzim se odbog. Baka. Ne, nijem. Tek dvijek. Uzao sam ovo majmo što se prodao. Idemo ovo. Ovo isto. Šunji se neko. Pa ja da imamo. Išla sam da test čavala, pa nekad... Da vidim. Ue. Gliču. Ču uzet vazu. Ja ću uzim, uzmi se. Imaš 60 metkova, vrat. Čekaj da puni mag. Šta nosiš? Igunak. Čekaj. Kalaš, aha. Da, sve već ne znam. Okay. Drugi. Ajde, Marcina. Mislim, u suštini ja sam pun. Ali moramo da ih završim. Imaš tamo HK kod onog skava što sam gubio. Znači, ako dođemo do njega, ako si pun, onda pićemo nogist. Po meni možemo dan. Da, da, idemo nogist. Noga mi je polomljena, tako da bolje ja sam uzao HK od 400.000, brate, da. Grizzly, otvaram. HK full gen. Čekaj, tiko. Tiče levo. Dužni levo. Jebiš on stao. Aaaa, desna lampa. Iz kuhinje. Rađi. Evo, tu je, tu je, tu je. Dobro. Mislim. Jeste. Da, dobro. Druga vrata, tamo. Skroz desno. Skroz desno ga ću. Tu je. Znam, znam, sad će ga rišit. Mrtam. Bravo. Šta, 104, nema ide. Čisto. Čekaj. Nije ovo 104. Da ima. A ništa. Uzmi sve ostalo, ulog sam uzim. Ne mogu uzeti. A, dobro, silencer. Silencer će. E, poveđa! Vrta, vrta. Srce mi je stalo, jebem vam majku, pičku više, bro. Mislim da meni nije, već sam mislio da si mrtav je. Ajde, pijek.
Gen full. Pa zanima još. Full gen. Ne mogu ovo uzim. U stvari mogu, u stvari mogu, čekaj. Čuvaj. Preseče me jebote živo, brat. Preseko me, brat. Ček sam malo da vidim kod ovoga. Daj municiju kod ovoga. Ima ti municiju. Da, sam vidim. I ovaj gen. Ovaj M. Bombu ili flash bacio. Čku metra. Trčao ti, mame koji imao. Uzmi se. Da mi nisam malo. Nemam mjesta im. Nemam ja bro. Ništa, ajmo da gledajte. Trče neko. Ajmo van. Gdje ste vi, gdje ste? Tu sam, tu sam. Blizu su nam ovo. Gore, odmah iznad. Uključiti, tako. Čuju ste. Jovan, izvadio sam tijem kod. Odlično. Bit scary. Ključe moje! Kako ide? Odlično. Nema bre, ja i Nermin igram Kornići ovdje. Kako ne, došlo s leđa, brate, ja rekao, ubit će me, razumeš? Ja još bio u torbi koju još morao sam dva, tri puta ove is... Is... Daj mi jednu rađu bilje. Ajde, šovo jednu i gledajte. Dobar raid, brate, vrhunski. Ono mi je bol tepo. Kako sam ti povrk? Skač. Aha. Hello. Ja te ne čujem te. Čudno sam. Halo? Ti? Ne. Ej, ej. Eto. Šta čuješ? Vola. Trbe. Ne znam, bre. Ej. Ja, sve si okej. Da, dobro, a? Ne znam, ono što se zabagovalo. Hvala. Kakav HK, brate. Ej. Da, bre. Ozbiljno. Ovdje što ste tebe roknuo. Ej, aj pogledaj ko ga je ubio, jer... Ja sam ga roknuo, njega i još jednog. Samo da ja. Pa moguće nekog u daljini se skinuo. Ja sam ga baš iscepao u početku, brate. Ama. Al baš. Ja sam ga kroz žicu, brate, ono izrezao, jebao sam u keo. I onaj drugi Nero nam je došao, Nero i meni... Kružicu, a? Nero i meni, piti Nero, trojica sa leđa. Jedan prvo player i još dva skava.
prvo Neru sleđa, pa posle jako sam lutao meni, Neru mi spasi život. Pa imam koji nosi teškog. Katastrofa. Dobri zvuk, smo gear opasno. Ti nosi memku i ono. Pa nemoj sad, stavi negdje. Pa ne, pa ne, čekaj da mi stavi. Stavi negdje. Čekaj da mi dolim mjesto. Imam. Imam. Stavi negdje pa ponećeš me. Ha, ka brate, kak prvim ovdje. Ej. Za municiju. Sad ću ja da ponesem kaka. Da vidimo. Nismo smeli da ga lutamo, brate, napali na sobom. Koga? A meni Nera. Sa svih strana, pitaj Nera, brate. Sa svih strana su nas ono... Tako uvijek igramo. Ali ih rešimo uvijek. BS, čekaj za municiju. Čekam vas u lobiju. Jesi uzao Nera neki igolnik iz Arsenala? Ne. Nisam ni ja, brate, kurac. Imalo 4 igolnika. Dobro, to je to. Mene Nero nisu takli, brate. Onaj skab što me je pukao sa sačom, znaš koliko mi je uzao od Gizela? 64 u 65. Nije me pipnilo. Jesi uzao neki Fort, ovaj Genero? Jedan? Ja sam jedan bez rukava i uzao sam HK i ovo novu pušku i to je to, brate. I dva ulaha, brate. Jedan ulah u stvari. Ha, live je, Lux Maximus. Ja ne seri, brate. A da mu se smemo, brate. To ti Jovane, lik uđe i ga gledamo. Jeneru ga gledamo. Lik uđe s pištoljem na lab. I brate, naiđe na full giranog lika i te full gira lika naravno iscepa sa valom, brate. I on kao jebem ti igricu, kao ko je ovo kurac, kako ga nisam ubio, brate. A on s pištoljem, a on s valom. Da. Bez armora, go, znaš, a ovaj lik, brate, je fast MT, razumeš? I kaže, kako ga nisam ubio, ovo je sranje od igrice čitarka, znaš. Da. Aj, a naš neke, a mora to da je, kako se zove? Nero, batice, nema kako da igriš, kao. A lik pizdi. Te, ne možeš tako. Ne možeš tako, brate. Znači, prijavi, e, pazi ovo, prijavi metu. Prijavi metu. Prijavi me. Kao on je pro, razumeš, samo mu javi gde on će da ga reši, znaš. Pogledati, on je mrtavi. Da, on je mrtavi ovdje. Prijavi batice metu. Igra s nekim bosancem na biosu žbunje, razumeš, ovaj dečko igra, roka se snima, ovaj čeka u žbunku budala, brat. A ne vidi žbunu ništa, znaš. I batiš im bombu u teliku, ubiš jednog i drugog i ovaj popis da pocrvene, brate, pritisi mu skoču. Batice, ne možeš tako, ono, Beograđani, znaš. A? Batice, ne možeš tako da igraš, jebi ga, moraš da prijaviš metu, a? Kuku, ne daj baš. Kakav pedri. Koč sam Miha. A ja pustio Neru, rekao, gledaj u budale. Ne možeš, ne možeš. Ne možeš tako da igraš, kao, znaš. Ajde, Neru, ajde šuvuj, mora nije gleda neki film. Sim. On stoji iza stablića, onako malo stablo. Ovo za palim cigaru, vi startite. Ali to mi najluđe bilo. Stoji iza malog stabla i žbunje ispred njega. I tamo se pucaju iza žbunje kod one kuće. Ja mislim da... Ja mislim da će se žbunje pomaknuti. A viri mu i žbunje puške, razumeš, vidu ga ovaj, brate, nije glasili. A kad pušiš cigaru, meni zatvori vrat, pobodi. Ooooo, Jovane, šta je to, evo ti? Bilo. Da je bacio bombu, on nije ni znao. Lik koji je bacio bombu, on nije ni znao da je još jedan. Nego on je bacio on što se pucao na kuću. I tu je baš bomba pala kod njega. Ali da bi se pomaknuo, ništa. Samo ćeš bombu, tuk, tuk, tuk i bum. Kao što si ti trebao da pravi kurtone veličine čoveka. Dobre, evo red bio Nero, ne znam koliko si izvukao, ja sam jedno 400.000 sigurno. Našao sam dva gold chaina, vrat.
Papi 400.000, bre, brate, 700.000 sam zvuk, sigurno. Ništa, izbrisat ću iz arhive posle streama. Gen, Bitcoin, HK prenagiran, on je 300.000. Dva ulaka. Ovaj prigušivač za M-ku, žuti. I još nešto, brate. Znači ono full. Jesi vidio da je svaki skav nosio Gen 4? Svaki je imao Gen 4. Ali smo ga rešavali po glavi, tako da džabim ga. Ono što sam, glavno sam ga pukao, onoga levo što je bio, brate, izleđeš na daš. Odmah u glavu, brate. A onog u daljini najjači kill mi je bio, brate, top 10 sigurno moji killove, brate. Kad si rekao u daljini, su ono jedan levo, jedan desno, znaš? I onaj levo pikovao, brate, razumeš, na E. Ja samo tup na single fire, jedan metak, samo pade. Od onog prošlog update, kako su počeli pikat. Zajebani su sad mnogo. A pucao me da ga mi izmašio, brate, kroz vrat. Nisu pa, dobra je, neki jesu, ali... Ja jedan metak nisam primio, osim... Ali nema, maska je majka, znači... Nema, rekao što... Samo čuješ... Sve ti zuju u glavi. A da si video, trebao sam da streamam, brate. Kako sam ga pukao u daljini, znaš da je on bio kurac, brate. Ja samo stavio na single na B i čekam ga na Q, znaš? I on izlazi tup u glavu. Mi je valjda pokvaren ili šta? Pa popravi ga ga ti. Ne, aj, opet sam zaboravio. A ovaj tu... Kundak ne valja. Stavim onaj... Onaj trokutasti, onaj Movi, Movi, on ti je najbolj. Da, moraš, stavi njeg. Ajde, naravno, čekam te. Onda prodem. Šta onaj player full gearan radio dole, meni jasno. Pojma, i to sam ono ništa. Da, sam, da. HK je ponovo i nosio je, brate, SCAV vest. Izgleda imao MacBox-ova. Jesi vidio SCAV vest imao, brate? I ništa u njemu. Šta on misli? Imao je MacBox-ova, posto pa im je htio da menja. 48. level je, brate. Ja sam skimao njega i još jednog playera onog sledđa. Još nisu ušli. Tek jadro, nismo čekali. Prišunio nam se Jovane, gde je tebe ubio Nelik, znaš? Ja lutam onog lika i sa leđa mi se prišunja golač sa kedrom, bro. S kedrom, majke ti. Golač, skinuo sam njega. Čučno, tamo da krenem na pucu, znaš? Onaj je bio sam što je tebe ubio, brate, nije imao niko. Sam, da, vidio sam. A ovog drugog kad smo ubili? Ja sam ga napunio, brate, nego sam... Ne, to ti je bio tim, brate, 100%. Ovog drugog kad smo ubili Nero, pitaj Nera, jedan je odmah pobegao na lift. Da. Jedan je odmah zbrisao, brate. A drugi je bio, a? Treći, tri su bilo. Taj drugi sa Kedrom, iz njegovog tima, i još jedan kad smo ubili to drugog, pobegao na lift odmah. Ovo imao HK, prenagiram, brate, znaš kakav HK slikaću. Ja sam ponovo HK, bolje neću vidio nikad, brate, verujem. Boga mi ova je... Od ovog bolje nije, brate. A kaj level je bio ovaj Naxel? 20. Da, vizore. Ajde, bolje. Dva. I opet ti se ne vidi klan, brate. Čekaj, dobro, ništa je. Zaboravio sam. Pa ako ti je bio bug, brate, da si promenio, ne može ti menjaš mjesec dana, joj. Ne, mogu. Nema više, on ne pišem. Mislilo do prvog četvrtak i prošlo mi to. Pa ne znam koji kurac. Vrti mi onaj saving. Znaš ono kao da je saveo, vrti i ništa. Ja ne znam, to je valjda od ovog novog update-a, to treba popraviti.
Pa prodao se fastno i to je za 300.000, brate. Ja, LZSH, brate, i vizor, kupim i to je to. Pa bre, dobro je to kombinacija skroz. A samo što je vizor 500 dolara. Nije, 300 i nešto. Ej. A imaš i onaj manji, onaj od 180. Ne, oni manji su tiganski, ne. Ne pokriva ti ništa sam oči. Pa štiti ti oči, kurac. Ovaj ti je dobar, ovaj, kod Peacekeepera. Da. Dosta jak. 300 dolara, brate, odlično. Ali jak je vizor koji se može... Da, jak je vizor, da. Može da... Primi. Slabije metke bez beda. One od... one... za imku 8, 6, one tracer. Bez beda ih može primiti u head. Ko je taj tracer za imku, bre? A ona dva skala, Nero, brate, nismo ih videli gde su uopšte, brate. Ja ih nisam provalio, brate, uopšte. Stvaraju tako? Pa da, ali imao sam slušalice, brate, ja sam ih čuo tu blizu, skroz. A gde su bili, ja sam vire od ovdje sudara. Ja nema ovaj kalaš dere, bre, AK-74. 95 recoil ima. Središ za 100.000 imaš pušku, čovječe. Evo ga, deploying. Mhm. Vidjet ću sad ulazi odmah. Evo sad. Malo 800 pregleda. Ćemo hangar, a? Da. Mm-hmm. Zatvoriti one vrata. Zatvorenje. Svi one pod masku, a? Mm-hmm, pod masku, brat. HK mi je... Gde gore? Aha, tu kontejner ovdje, gdje inače. Ovdje on izlazi, ova? A da. Ja sam desno, Nero, da znaš. Desno, no, izlazim. Pazi, ovo ne. Imaš bombu neku. Imam ja jednu. Imam, ja. Stani grunom, ovdje. Op, hijena igrača. Hijena? Proverim, leđu, stavim. Tako je, padam ja, ajde. Sije, nema, nema, nema. Nemri. A, jel ima? Splunova će se kasnije. Ajde napadam u hijenu, hoćete? Ajde. Otvaram desno, brato, ovde. Mhm. Dobro. Pusti mene. Čekaj. Pazite, leđe. Je to neko od vas ima crveni laser? Ja. Tako da znam. Skinuo sam jednog, skinuo sam jednog. Pa healaj se, pomakni se. Ajde pa ne mogu da se... Gledajte sad. Ma kaj maska bre. Pobjegao. Ujebot. Lutuj ga i ono. Pokrivajte me sad, pokrivajte me sad. Krivam ti vođe. 31 imam, znaš. Mostu. Hvati full gear i ono.
Full gear, pa ja sam full tiše, gear za tiše, tiše. Pokrivi most. Kaj ti kao čujem nekoga? Gde, gde, gde? Na mostu. Šta mi? Pokrevi, pokrevi Nero. Jeste Jovane, full gear. Uzmi se. Nije baš full gear. Ja skapao. Znači koliko mi skinuo na masku? Jedan, brate. Maska je vrbr. Ja baš sam bacio. Uuu, AKS, brate, kako nije. Jesi pogledao Uroše? Pogledaj, pogledaj AKS. Vidio sam, vidio sam. Neka sam, neka sam. Samo tiš, samo tiš. Vidio sam, vidio sam sve. Jebote MPX. Da, pokupio skavan. Skavo ovdje ispod. Gde se Nero te dođe? Ja sam na mostu, on je ispod mosta točno. Dolazi na most, dolazi na most. Ne, pa napadam Ursel. Eno ga, u daljini. Mrtav. Levo, desno. Imam, nemam, potroši se. Na mostu ti je bio sleđa, sleđa ti je bio jedan. Je spremni. Čekaj, čekaj, gde je? Ništa, hajde. Arsenal. Čekaj. Idemo Arsenal, a? Mhm. Čekaj. Aha, neko ide. Ja, ja, ja. Neko ide. Di, di? O, jedan, ovamo, ovamo, pomoć, pomoć, pomoć. Na plan vrata. Jedan pao, mislim da je player. Čekaj, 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 čekaj. Mislim da sam player skinao. Desno je ovo. Sa stepenici izašao, sa stepenici izašao. Op. Dole je skav, dole je skavavi, ispod mosta. Okej, čekaj, idem na most. Čekaj samo da pokupim ovog, ljudi. Neka, neka sad, nemoj sad. Samo, ali nemoj sad. Ne, ne, neću odmah, neću odmah, nego. Nemoj smo ostao, brate. Ide prema nama. Aha, okej. Na stepeni sam ti onda. Ujebote, ovaj gdje. Sada, tiko sada, samo. Čekaj, čekaj. Desno je tu. Od ozgo ga nisam vidio. Koga? Gubio. Padaju. Ne padaju. Pao, pao, pao. Ne padaju, ne padaju. Pao, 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 oba dva su pala. Odlično, izrazio sam, brate, jebio sam kill. Ja sam gore na stepenicu pao. Ste vi dole? Da, da. Ubili smo do skala, jedan u daljini, mrtav sam osta, ajmo još samo. Tek sam ovog izlutam, ovog izlutam. Lutaj, lutaj. Izlutate dole. Nero, pokrivaj me, brate. Dole sam ja, ne mogu pokrivati gore. Čekaj! Čekaj, čekaj, Nero, dođi, dođi na samo, brate. Čekaj, zbog njih poslije. Čekaj, Nero, pokrivaj me samo da uzmem bre ovog... Ajde, ajde, lutaš mi, Nero, stani. Gde si, Nero? Evo, Fort Ulak ovdje ko će neko. Pazi se. Imamo... Krivo sad, vrata.
Shotgun. Aj prvo ti pa će ovaj drugi. Ok, to je to. Čujem. Shotgun, nema ništa, nema ništa. Kako nema ništa? Gde ste ljudi? Dolazimo gore. Dolazimo ajde. Gore, stepenice. Dolazim ja. Dobro. Jesi lootovo mi one... ja sam, imate fort, imate, pokupite to. Kojeg? Ja sam pokućao, brate. Jedan je level 35, a drugi 40. Uzao sam fort. Ajmo na... Dobro. Šim. Mpix. Od Šempix. Okay. Mogu ulak, šta? Tactical sport ulak, da. U daljini imamo mrtvo još jednog. Dva su u daljini. Da, dva su u daljini mrtvo. Ajmo da samo uzdajem bitcoin, kurac. Čekaj, polako. Ti je Sanžer bio pao. Ne znam. Ono, mrtav ili neko liže i luta ga? Gde? Gle, tamo. Gle, onako prije. Ova je mrtav, levo. Pa to da. Tu ti je Sanžer bio pao. Ubio, ovisno, ovdje krv po zidu. Tu sam ja bio pucao, jednoga. Opa! Aaaa, ubi me! Znao sam, ursenao lik. Daj si nero. Top. Jebi ga brat, bro. Bravo. Jel bila dva ili jedan? Paci bombu ili ima? Jednu su vidio. Nemam bombu. Imam ja. Pusti mene, ajde. Ukupi mi kalaš, ništa više. I uzit. E, do kurca jebi. Ja ću, ajde. Ja ušao sam glupo. Pazi da nije tu livo. Nemo niko. Nikad nemoj tamo, tako krva. Znam, pa vidio sam, nego rekao nema nikog. Da li ovo skavili? Ne, kako si dobro, igrač. Masku ima sve. Masku imao? Nije imao masku. Ali... Čak. Nije, on nije imao, brate. Nije nimao ključeve. Ništa, ja pokupim uroš da izađemo, brate. Ajde. Mene su noge izrezane, brate, znači, evo. Dobro bilo izađu. Imaš i ovo neko mene u rancu, gen nešto, daj mi samo pušku i metkoj, brate. Ajde, sad ćemo da smislimo nešto. Provari, šta ti se isplati. Mali, uzao sam dva kalaša u fullu. Baš u fullu, brate. To nisam mogao da poresam sve. Da nemam fort možda, izrezan mi fort, nero. Imaš kod mene, imaš kod mene. Dobar. Imaš u rancu kod mene, dobar, full. Imaš full, jel... Uzmi fort. Hoću. Od mene ti full fort. Ja mu mogu uzet pušku, tako da znaš. E, dobro. Dobro. Ajde, lutam uroš. Samo malo. Ajde, čuvaj dok mu uzmem pušku. Ponesi mi ranac, Ivan. Čekaj, ajde, tako ćemo, tek. Samo sekundu, okej, sad ćemo. Pazim, gledam, ajde. Uzmi taj fort, Ivan, stavi kod sebe. Imaš gazelu, brate. Baci je, bre. Jebaš gazelu, brate, 80.000. Uzmi ti fort za sebe, brate. Full fort. Nije full, 58, ali to je to. Pa ne znam, brate. Uzmi fort za sebe. Baci tvoj, uzmi za sebe ovaj full. I ne znam što još ima kod mene, brate. Šlem. Ovaj mi na 40... Uzmi 58, bolje. Suzaš, a? Čekaj, uzet ću 1-2, brate. Uzmi ti na rokoću. Ma jebeš 1-2-30.000, brate. A rekao da nije s rukavima, brate. Pa nije s rukavima, obično. To mi reci. Obično. Ne gizlo, neće gizlo, bre, baci to, bre. Uzmi ti vi za sebe, bre, brate. Zašto neće? Pa zato, ponesi mi pušku, brate, i ponesi mi šlem jedan ako možda guraš negde, brate. Eh. Za HS sam ti uzim. Mož. To sam još uzim. U fullu ti nije ništa. Okej. Pa daj me pogodio da ti kurit. A on je pucao ko ludu, tako da znaš. S tim ićeš? Ja. Da ti ne mogu. U stvari mogu. Mogu.
Ništa, dobro, to je to za meni. Koji nam je najbliži izlaz da izađem? Tu da, jesi uzao sve što ti je potrebno? Gen. Da, brate, sve što sam mogao da ponesem, koliko sam mogao. Bravo. Nećeš. Gen, neću čak samo da... Ako imaš da... Ajde, poneću gen. Pa obrati... I ovaj moj mi... A? Vidjeli snima u sobu. Ne, ne. Jesi polni pušku, jeste? Sam mislim. Da. Makin da idem u sobu vidim, da li ima bitcoin ili što. Ajde. Gledalo ko da ima masku i zato sam se bojio ići drugi put pikat. Ubili smo dosta playera, brate, ne bi trebalo da ima tu još mnogo ljudi. Ot. Niš posebno. Češ uzeti sam. Klok ili nešto? Štenutno. Klok imaš. Golden Star. Stimulans. Ne mogu više. Dobre. Ovaj haka si isplatio, vrat. Ne bi bio dva playera da ga nisam puno sigurno, vrat. Češ uzeti klok? Neću, ja sam pun, vrat, je baš ono... Putao sam ovu dvojicu, vrat, ostale nisam ni dirao, vrat. Šta više košta, klok ili ulah? Gledam na izlaz da neko ne dođe. Šta više košta, ulah. Ne vjerujem, ali dobro. Pa kedar imam, čekaj, to ću izbaciti. Ko puca? Ne, ja. Ne, ne. Okej, čekaj. Pun si, vrat, ajde. Dobar. Aj, idemo. Pa ima ih još, nego sam izrezan malo. Mahljivo, i on mahljivo odliv. Ako ste full, brate, ako si full, piče negdje što. Požuri se, dođi. Morfijom sam stepio. Kupit ću, znači zel, znači kupit ću armor. To je to, znači. Kuda ću brvaj, bre? Op, čekaj, tiho. Tu znaj da bude u skavovi. Tu baš. Bježi ovu da livo, tu da livo idi. Ma ne tu da ne bi ja išao, brate. Tu da idi odmah gdje sam dola. Da, prosim. Idem dola, ajde, prati me. Pusti. Nemoj da pikaš sad. Negdje se šuljio sam negdje, ovaj, ležao je na podu, pazi. Ne treba nam, brate, ništa, ne bi, ne mogu da... A, kažem ti, ležao je na podu. Zato, pazi. Nosim rig, nosim, jel? Da, samo malo. Okej. Ne znam gdje je ležao na podu i šuljio se, ali negdje je. Nemoj da ga pikaš, nema potrebe, vrati. Oje! Tu je! Znaš gde je? Nero? Je li paljen lift? Tu, nije u paljen. Kupit ću jedan dva lift. Mislim da je tamo. Nisam siguran, ali mislim da je tamo. Ne bi rekao. Tu mi se učini da sam vidio bombu, vrati. Čekaj, stani. Kažem ti, pazi se desno. Sreće, pa imamo maske, aj ti. Gledam ja levo, ajde. Gledam ja, opa, zaseče. Vidješ. Gledam ja levo, pokrenjam levo. Ne, levo gledaj. Gdje će da je iznad onda, ajde. To on desno. Hvala da smo išli okolo. Vrata, ne, zatvori vrata. Lice. Gledam ja vamo. Dobro. Znači kad dođe lift da odmah... Prijavi samo nek se prijavi. Ajmo. Pade. Sisi. Profi, jebat. Kako smo izašli, brate. Ja ne verem. Odlično.
Odlično. Dva juseka. Bravo, si zašli. Aha. Bio više tu bi. Koliko? Pa jebi ga, nisam ga ni vidio. Pa sad ću pušati. Šta što očekiva to? Znaš. Pa to ti 23. level radi, pa, samo čekaj. Ma znao sam bre. Čekaj da kupim ranac. Opa. Ne bre, kad si igrao sa Crawlim, prave se pare bre skupi. Mali... Kao backpack. I pušku mi nositi i koliko megova nero da napunim ja jedno koliko? Ti sve uđeš što si imao. Koliko, 3 mega? Pa, bar. 66. Zdjena sam, ođe. 2, 4. 4 mega, puno, jel? Ne, pušci... napunit ću ti. Ajde, čekaj da kupim. Znači, 5 sve ukupno. Oh, okej, okay, dosta. Samo da ti napunim stane. Gdje sam je. Jeste uzeli nešto, neke genove, nešto? Ja sam follow vaš izašao. Evo, ekstra. A, prodao sam onaj HK za 350.000 na flea market, odmah tiš. Nemam metke, čekaj, treba kupiti. Možda je ovaj ima, dobro. BT, koje ćeš metke? A, BS. A, ako možeš, ako ih nema, onda BP. Srećemo se, ne brini. Brate, 27 miliona i 200 hiljada. What the fuck? Pa-da-dam, da-da-da-dam, da-da-da-dam. Čujem iz muzika negde, čujem. Mađem što da. Kalas. Ponesem dve bombe. E pa Uroš, glupim od sam bombom mislim da mu ih fiknem, ono, treba Uroš. E jebi ga vrat. Quake, brate, pa ne može Quake ovde da se igra. A gore je se kod tog arsenala, ali nisam ga da znam. Ma, znam sam, brate. Gore je to. Ne, imam sam osjećaj, brate, kunim ti se. Pa non stop se. Znao sam te. Više nikad si mi ovo napravio. Što? To čovječe, svaki put pogledaš, sad nisi pogledaj, zašto? Ma nisam jebiga brate, ne znam. Rekao nema nikog je u to. Dobre. Pa, BS si rekao. BS. Bi mi za sebe. Jesi uzao one slušalice, brate? Sam baci slušalice. Morao sam ih bacit. Uzao sam ja sport. E, dobro. Hoćeš ti da ti ponese sport? Neću, neću ništa. Uzao sam ulak, uzao sam 6B13 i Black Rock. Ako ti treba sport, ja mislim da ja imam negdje. Imam. Imam 3 sporta, bre. Čekaj, imam sword. Imam 3 sporta, bre, evo ti sport. Stavit ću sword, ne, imam sword. I ovako mi je zbio mjesto. Okej. Gdje je se organizati? Making bones da... Evo ga. Sorgan, skretan. Za... ništa. Hoćeš ranac, hoćeš? Imam, kupio sam skabe, kak. Koji kalaš je Zenit DTK4M? Supresa. Ja mislim da je za mali. Za kalaš, ali za koji? Mislim da je za mali, ne znam. Ne vjerujem, to je onaj što ima zamotan oko sebe, ono. A, za AKM. AKM je tako. AKM.
Hoćeš da mi poneseš sad tu emkicu malo? Hoćeš, a? Aha, ako hoćeš da ti, jel ti, ako ćeš da igraš njom, će da baciš, a? Hoćeš da poneseš? Neću, neću da igram, evo ti, evo ti. Evo ti, emkice ti tu. Ako hoćeš da... Hoćeš megove, čekaj ti napuni meg. Ne, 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 imam, imam. Čekaj, ovaj ti... Jedan pa. Samo napuni. M995, jel? Mhm. M995, evo ga. Evo ti. Evo, čekaj što je mag da ti. Milje da može biti. Evo ti še jedan mag 995. Evo ti, dva full mag imaš. Na 60. Ma jedan bre, vrati šta. Ajde dva. Evo ti še jedan, evo ti še. 2.60 imaš ovdje full, full. Za to. Imaš šlem je ovdje? Šlem. Ima masku, masku. Pod masku, brate. Imam jedno pet maske. I moram da ih iznesem, brate, sad. Ali mnogo su dobre, brate. To ćeš poneći u ti jednu. To ti je topla preporuka moja. Pravo je kurazovo masku. Nego ne vidi ništa, brate. Pa jeste, brate, ali ne možete probiju glavu nikad. Ma džabe mu nek puca do sutra, samo kroz čest. Samo kroz čest može da te... Ba, ja sam kupio meg, brate, tebi, ja imao sam 5 meg ovdje, ne sam. Aj jebi ga, brate. Ja ponese jedan, imao sam, nosio sam jedan... Jedan gen iz cepa. A mogao sam... Da, ja imam svašta stašo, brate, onda ne mogu da... Ne znam... Gde što, brate. Pa imam. Čekaj da vam pokažem šta sam ponovo, brate, ove dve puške sam iznos u vrh. Ali, brate, da nisam ponovo i HKBS, ne bi to ništa uradio, brate. Ajmo. Ovaj AKS je urađen, odlično. Evo, pogledaj moj ovaj što sam uradio HK, vidjet ću. Otvori sliku. Uki. Dobar je li, kažem ti, ja sam ovaj prodao za 300... Lever. Sad. Od onog lika što sam ga skinuo. 350.000. Znači, na 27 miliona sam, brate. 27 miliona i 300. Ako vam trebaju pare, gear, recite slobodno. Ma ne, ja sam još malo na 9 milija. Dobro, znači imate. Ja sam na 7,5. Cool. Ako vam zatreba nešto... Ali imam u opremi, brate, svašta i... Ja imam Nero, ja imam Nero i ti ovane 4.5, SA58, neću da ih koristim, ako hoćete, recite. U opremi imam da izađem jedno 70 trade, onako u fullo, brate. Samo me zanima, zašto mi toliko trese ovo ja se valim? To stavim u gripu. Jaj, ma ne. Ne znam šta sam zapravio. Gumicu sam zabravio na onaj movi. Pa nemoj bez gumice to stvarno, brate. Ajmo. Ajmo. Neko da se bodem gledam neki film. E tako, već daj. Ti treba torba, krovne. Ne, uzao sam stav bio tako. A tak, uj. Puno tak torbe. Čekaj, ne stavim. Čekaj, diskardim ovaj. A, čekaj, moram i ovo da nosim gear zbog toga. A, dobro, onda ništa. Stari, uzet ću ti. Ne, kupit ću jedan, kupit ću jedan. Ne, ne, ne. Nemoj, nemoj, uzet ću ti. Uzmi ti jedan pa ću da stavim njegov... Samo ćeš zamijeniti. Ovamo i stavit ću mu... Evo, to je to. Može. To napravim. Koliko je Gini kanti?
Daj sidjet. Dobro, evo. Ajmo. Ajmo. Ali meni mnogo vruće da otvorimo prozorbe. Meni vrućini su pičku. Čekaj. Gdje da pokušam to napravi sada? Čekam vas, ulovio. Game? Ovaj kozel Jovane za kurac nije vrat. I neće se promijeniti. Morat ću poslije izaći iz game. Neće se zbago, Tarko. Jeste tu? Evo ti, ceo. Neka rekao te. Evo ga deploying. Ajmo, i tebe, ja. Dva, jedan, nula. Opa. Hajde, daj ti te ranci. Hajde, Jovane. Hajde, hajde. Daj gir, evo tebi pušku. Trči neko. Uzmi pušku iz mojeg. Ne, boj, boj, držu za ladnje, brzo je. Mrtav je. Dobro. Čistak. Gdje, da. Ovo, bez puške sam jednom poginao, vrat, neka li srfa. Evo ti Jovane pušku. Ovo je kalaš. Evo ti pušku u rancu, evo ti magu u rancu. Evo ti ulah u rancu. Jel imaš lem?
Imam, imam, jasno. To je to. Uzmi tu torbu. Kako idio ti moj? Moj sin ko meni. Sve za pušku imam, jes? Mhm, jes. Ovaj drugi mag, 9 municija, a? Da, imam 995. Plaka, plaka. I sa kutije što se nosio. To to. Lift. Lift uključi. Me... parking. Mhm. Lako to. Tu je neko. Tu je neko. Pusti me. Tika. E, se otvori vrat u ovo imamo. Nisi. Otači. Ja, dole, nisi otvorio vrat. Vraćam se. Ko će otvorio sad, ja sam pre otvorio, vidi. Ajde, ja ću. Ajde, piče. Pazi. Hvala. Da gledaš preko puta, da ti otvorim vrata. Aha. Legni dole, stavi na single auto. Da, da. Desna. Nema ništa, zatvoreno. Arsenal ih je napustio. Mhm. Čekaj, leđe. Otvoram. Dobro. Vracam se, ne pucaj, ne pucaj. Arsenal vratam. Ajde, ja ću onda donja, brate, ništa. Pošto ste se već rasporedili. Dobro. Pazi preko puta da se ne spunuje. Tu su ugraži. Čim? Pobego je desno. Ugraži. Ti reci kad ti treba pomoć. Ja sam iza tebe. Pobego je ugraži desno. Dolazi. Dva ili tri skava desno na izlazu u garaži. Ču da probam ja da ih pikam. Neka, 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 sad ću uzim. Čučno lego je.
Ko trči? Neko. Ni ja nisam. Tu je. Evo ga sad. Prih pusti mene samo da vidim. Kod mene, kod mene. Po mene, beži one, beži, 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 ne imu si mi, brate. Beži one. Beži, evo ga. Da vidim da nisu dole, možda se lazi. Slazi, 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 slazi. K'o otvara? Otvori neko vrata dole. Ja sam otvorio da vidim dole da nisu možda. Šta čekao? Ja sam sišao dole skroz, znate. Nisam na stepenici, nego sam dole skroz. Dolaze neko, ne, ne. Ja. Evo ga. Ili desno? Ne znam. Imno, ti ga čekaj. Maksimum, čekaj. Pomak... Aha, jedan. Tu je, tu je, tu je. Maksimum. Čekaj, cimno, čekaj. Desno, desno su. Mi je bacio bombu izgleda, ili on sam sebe. Lijevo od igrati 100%. Dozak. Na Arsenal vratu. Sve mi dođe da rašam u garažu. A igrat će to negdje. Ajde da rašamo ako ćeš, ajde, ja sam za. Desno su, desno su, nema šta. Vraća se gori za tebe, Ruše. Da znaš. Aha. Pusti ga. Evo ga. Čekaj, idem da ga izrašam, idem. Čekaj, nemoj, nemoj, nemoj. Ne, lijevo je jedan, stani. Ujebe. Gde su? Pravo, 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 pravo. Beži, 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 pojem se. Izroko tu telo. Jest. Nije strašno. Na prozor će doći. Pazi. Čekaj. Ovaj tamo i dalje, vrate. Gde ovaj desno skroz, jel? Bomba neka, nešto. Ja sam bacio. Ali mi izrezao gem, vrate. Desno, jel? Tamo on izlazu. Ujeb. Lošo sam bacio, lođe. Pazi. Evo, Jovan izrezao si ime bomba, te bravo. Mrtevi. Bravo. Nemo da im bacio tako bombe više, bro. Odbila se, vrate. Izrezao si mi, jebao si mi kevo, brate. I sebe sam izrezao isto, vrate. O, ja sam pokidan, vrate. Mnogo. Tiše! Prošao ću kevo unutra, ide. Imam pa. Pazi prozor. Kod lifta, ja sam kod lifta. Na prozore, na prozore skap.
Mrtav je. Mrtav je taj skav na prozor. Gdje su oni ovdje? Gdje su unutra? Ne vidim nikog za sad. Čekaj, moram se značim, izrezao si mi s ovom bombom, jebao si mi kill. Brat, i sebe sam izrezao isto mnogo, brat. Unutra, unutra. Uuu, brat. Ostala mi samo glava i ruka, znaš? Ja moram da izađem, brat. Tu je negdje. Unutra. Ujebo, tu je negdje, pogodaj me pa. Na vratima, na vratima. Na kojim vratima? Što je sranje vajenka, jebem li joj mater. Na kojim vratima te, bra? Suprotno, gdje smo bili. Aha, čekaj. Ništa. Pao nekako, ubij, ubij ga. Ubij ga. Tu je. Stavim polako. Ljudi, mnogo sam izrezan, brate. Ja sam ovamo desno, stavim. Iza džipa sam deo, on umro pa sam tu odmah. Idem na... Čekaj, neko je možda unutra još. Pazite prozor. Ja na prozor. Jesi ubio ono gore što je pobjegao? Da. Ja sam tunel u sred garaže. Dobro. Ja sam na šošek desno, brate. Garaže ka izlazu. Ja sam tu. Moram da se zakrpim, brate, mnogo sam. Ti trčiš? Kod lifta sam. O, vidim te. Dobro. Ja sam u šošek kod izlaza. 104 pula sam mu pocepao. Alfa rig. 2 MK u smeće mora da ide. Ajde, brat, sam se. Ko je za mene? Ja. Pa si? Ja sam. Dobro. Ujebate, što si mi iscimao, brat. Pa ne možete... Samo jednog, brat. Stani, zašto je kada tu je nega skav, stani. Čekajte, dopičem još jedan heal, brate. Piči ga, mali. Ona bomba me ubila, brat. Pa nešto se odbila, brate, ne znam kako, brate, mnogo vrljavo, brate. I meni nije jasno, majke. A baš mi nije jasno, brate. Može neko uzeti ulah. Desinero, mogu ja, nego samo reći li poziciju. Kad prođeš lift, pa ideš na boiler. Dobro, ajmo na arsenal, ajmo desno. Sa oni spanali je desno, gledamo vrata, pa idemo... Ljudi, meni je ostala samo glava i ruka jedna, a fort mi na nuli, brate. Ja moram da izađem, ne mogu, sigurno ima dva metka, oborit će me, brat. Izađi. Čak i kad bi uzao fort nov, ne bi izdržao, brate, par metka, brat. Gdje si, Nero? Gdje sam ti rekao, znači, bojleri, ono željezno. Čekaj, dođi u garažu gdje smo gledali vrata. Idem ovdje na ovaj prvi izlaz. Dođi. Prema tebi. Ajde, ja sam na vratima. Me čuješ? Evo, vidim te. Ajde, dođi. Ajde, moram stano da napadam, ajde. Gdje da uzmeš? Imaš tak tek i ulah imaš. Dođi. Evo ovdje, kod ovoga. Ove kratke MK više nikad. Nikad ovo zapamtite, nemoj da uzimate. Nikad, brate. Mosin, brate, koji će mi kurac. A to je od onog još prije. Ima i tak tek, brate. Pa da, to ti govorim. Usam ovaj njegov nov nosa. Evo, skap! Da. Gde? Čekaj, ja mogu da odim. Ispod arsenala. Tu je. Brat. Ček ti. Sad ću dođu. Pazi ti dole. Pazi u dozor da ne dođe. To je mačka, ja mislim. Ne, ovom, desno da vratimo. Sada. Vrat se, štekaj se tu. Vrat se, štekamo se ovdje. Sad ću.
Evo njemu bomba pa će sad krenut. Ovdje ti desno na vratima, brate. Duplo vrata. Nikad je otišao tude. Ovo sam to efekt, ne. Hvala vrata. Čuj se kretanje. Hoćemo dole, hodnike neru. Pa možemo i Arsenal ako otrčemo tu do... Ajde, ajmo Arsenal, ajmo. A tu je negdje... Spreman. Dobro, si spreman. Ha? Mm-hmm. Ajde. Dalje. Aj se tu levo. Evo za šta kole, tu su. Na mostu su sigurno. Evo baby još ovaj. Mrtav igrač na mostu. Pazi se, nemoj ko pre da odigramo. Čisto. Zaključao. Isto zaključen. Hvala. Šta imaš? Uha sam još. Imamo ovdje unutra, optimoloskop. Rooster tima. Opa. Rooster i stimulans. To je to što je dobro ovdje. To je to? Čekaj. Pustit ću ti ga ti to koristiš. Bacim ovo. Nema radija. Ništa, smeće mi. Laš. Crti ovdje. Dobro, BS, igolnik. Tu ti igolnik isto. I to ovdje, da? U, intelligence. Dobro, daj mi to izgledu što. Dobra. Šta ima unutra? Rooster sam. Optimoloskop. I šta je još bilo? I to je to što je najbolje. I da, iz Augustin. To je to što je bilo najbolje. A kabinet je sluto? Di, šta? Gdje sam? Kabinet je sluto. Dvim, ko je? Ne, to nisam, nisam. Ništa. Ništa. Nešto smeće. Sada ćemo na izlaz, ja sam pun.
Ja sam pun. Samo da vidimo što je što ima. Ajde, ovdje još jednom pogledaj. Ti se sviđa nešto. Nema, to je to. Ajmo na exit. Ajmo. Stimulant. Zviga. Pazi leđa. Evo sad ću fiću. Spaj se tu kao pre, ne rovo. Čekaj, čekaj samo malo. Pa mogu stranu. Lift. Što je klupas? Paljeno. I pomakni se. Zašli, ja? Da. Dobro. Ajde, odu ja. Ideš mali, ja? No. Ajde. Ajde, šta smo radili? Grif, headshot, to je to. Jedan skav. Dva skava i jedan juzik. Ovo grifa ne znam i da sam gubio, brati. 9. level čovjek, idemo sinkom. I ovo grifa veze nemam gdje sam gubio. Dobro, dobro je mali. Pa nema, pojma nema, gdje imam problem. Možda onaj na vrata, brate, što ste rekao da mi pobegu, znaš. Najvjerovatno imam, brate. Ja sam ga pukao baš od ono, brate, 100 puta. Dobro, uzao sam unicu. BP. BP, igolnik, da. 60 komada. Ne, mjesto, kurcu. Jesi uzao Nero ti nešto? Ja sam uzao neki skop. 30.000. A, dakle. Nije onaj sa njim žutim.
se šta je to da... Ljudi, odu ja pa se vidimo. 150.000. Ajde, čujemo se. Ajde, vrti. Ajde. Here comes the John C. Oh, 300.000 sam izvuku. Ok, skroz. 300.000. Ništa, Nero, ajde, čujemo se sutra, vrat. Ajde. Ajde. Ćao. Ima neke koje bi se tebi svidao, meni se. Zove se ovako. Kao krađe velika.